uzmem ja meč i to se dešavalo u jeku korone. I sad je meni Bojan rekao, dođi tad i tad, sutra dan ćeš imat meč. Ja sam krenuo iz Sarajeva. Da i gas imaš meč za 2 sata. Kaka 2 sata, da je Bog do bilo 2 sata. Ja dolazim na parking, izlazim iz auta i srećem Bojana. Bojan kaže, braćala, šta što ima novo? Rekao, šta, boriš se za 20 minuta. Znači, ja Sarajeva dotle vozio, brate. Zato što znači, ste menjali zakoni oko te korone. Danas bravo i taj zakon. Ja bukvalno s parkinga ulazim. Kavez, gore, dole uradim čovjeku, bar, koliko ono bilo, 27 sekundi. Eto, tako dobijem treći način.